A teď si február nebudeme. Syn od Kobry. A, evo, jo, ajme syn. Syn. To su braća rodine. Malo na imanju od Ivrije Garibegovića. Jedan dio stada. Stari Kobra ode, tamo čuo bika drugog Ibrinog ode. Čekaj, staj, daj još Arinko. A gledaj gdje ode. Nećeš. Gledaj gdje ode gore Ibraga, a? O, posluva njegova baza. Baza, a? Jedno ga zarovi se i čeka. Znači, za ovog je navala, jel Ibro? A? Za kojeg je navala? Šta tako, dakle, on? Ovaj. Skobrine sin, ali on baci se na Lenka staro, da vidim 100%. On iz Dijarhina, ali on. Fini ruh. Je, od mlad kolega, tek u februar, tek na 2 godine. O, draga, hoj. O, draga, hoj, hoj, hoj. Hajde, draga, hajde. Evo se mi je otpustila modina. Koju? Zadužena mlada od Ivre za sve. A, Ivro? Nema je drugi. Nema, svaka čast. Ide, gledaj ga, moj. Sve me rakira i danas dan, evo uvijek. Pa nije to problem, pa ode on tamo što ga ja na uska, Ivro, to mi je problem. Sad ću mi ja pus vam god, pa će on putom vam god čišći. A šta će, hoćeš još pušati ne kravi? To je neki. Ljudi moji, ljepota. Ibro je uzeo pola Sanskog mosta. Hoj, dragine, hoj, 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 hoj. Ovo što vidim ovdje, sve je znači Ibrino. Hoj, dragine, hoj, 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 hoj. Hoj, dragine, hoj. Čekaj, onaj mu se gore javlja, znam. Pomogli mi Ibro vidjeti borbu jednu Ibro. A vi se iskrvile. Nema šta ljudi, domaćin pravi. Šta hoćeš ti sada da mi? Odmah. Odmah. Aj, pomoći ja prečerati ga. Doću, ne mojeg, da se uči doći. Hoć, dobro, hoć, hoć, hoć. Hoć, sad nama, hoć. Što kaje, 1000 i nešto ovaca, govijeda. Svaka čast. Kakav je ovaj crni Ibro? Ako bude upola valja. Ne mora se ni valja. Nije nikad sve valjalo. Ovo su, valjalo, ovo su dva mala od Kobri, jel? Jes. Onaj gore? Ja, uštali još tri. Ja, ja. Ja, sve meni ispod Kobri, osim njega. A je se zarovio gore, Bog, te on ne mrdao. Ne, onega gore, onaj mu se gorio ovdje. Nam gore šedate jelce, imam njega, on je gore ustao. Znači, Kobra ima potomaka. Hoć, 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 hoć. Biće bodačaj. Hoć, hoć. Evo što će raditi, daj ona raditi, daj ona radne snage. A? Ma daj ona radne snage. A ti radiš za petoricu Ibro, bolo. Ajde, idi. Hoć, hoć. Zaustav se dana na skrče ograd tamo. Ti radiš za petoricu Ibro, dragi. Nema džaba mlada kad zovne Kobra se vraća Ibro. Pa ne učila na njega. Moraš ti zvat koga hoćeš. E i sada je on na rakiju, ja kad paramo lustane ovako, da duše i gleda se dobro. On nije on toliko, on ispuo Ibro. Ko šta nije? Da, o, se primijeti toliko. Pa vidim da mu mladić nije. Pogledaj ga. Gledaj, on je sad najspremniji. Nije nikada bio ovako sad. Ajde, ti opak, gore,
Ništa, Ibro, bez mlade ovde. Ništa, stari, da nije, nije, veruj da je bilo sve. Neka, neka. 10% posla kućnog ona radnika, ja nisam počeo nikad. Hajde, hajde, hajde! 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 Vidit će kobrica. Potiraj, potiraj. Veliki je Ibro domaći, nema šta. Evo, sito Ibro, vidiš da je... Slaže dok što je noć, dok je mogu. Pogledaj ti. Hajde, bro. Ne mogu da upošne, nego nikad. Gle, pusti na red red, samo na koji. Pa šta će drugo nego ležat cijeli dan, da? Ali, lak si. Uvidim. Mali dođe iz škole da uči se lažem, staviti kao ono što jede. Sijena, položim se opet i opet upošim. Hajde. A ovo je lijena pale ovdje, ovo nisi htio. Ne pravo. Pa već se bos dobro. A. Ovo na koji izdam da ne trebam vodač nikada. Da nemam šta da bi. I ovaj isto ovdje. Ali malo imam vratove. Imam dva isto što je u originalce, ali originalno mi je. Hajde, hajde. Hajde! Hajde! To bi... Ovo će i kaškaško ovo. Koliko je star on? Februar, tako 2 godine. Februar. Ajde. Sve, tako 28. Viš, do guštura. Tako tako 2 godine. Ajde, ajde, ajde. Ovo je bilo to.